Dete moje. Dete naše. Dvadeset druga subota. A pogledajte ovo. Ovo je strašno. Pažnja brza voda. A ko to kaže da je brza voda? Ima li ovde neki potpis? Tu. Da nešto piše. Ovo se učio neko. Pažnja brza voda. Evo to sam govorio. To. Da je produženo. Devojčice. Ti si bila i ostala simbol naše tuge i naše borbe. Ali za našu borbu kao da niko ne čuje. Ni oni gore, a ućutali se i ovi naši. Sad će tata da dođe. Dobro, ova moja vaza još stoji. Evo samo da im objasnim. Znači, kao što su stavili ova pažnja brza voda, odavde, eto odatle, je trebalo da to produže. Evo odavde. I onda ti ne bi silazila dole. I ovo da je ranije stavljeno. Ali sve je to samo da je, a nije. Čekamo Gorana. Tata ti je podigao spomenik. Ne znam da li mu je neko pomogao. I sad će da dođe ovde.